Сад зелени, сад Ne vidi voz, šta ima tamo kad se ne vidi voz. Ne znam, nešto. Ne vidi se uopšte voz. Ej, kad će vidjeti kad dođe tamo na onoj čisti? Ne, gledaj, ne vidi se uopšte voz. Nešto ima neki voz. Uopšte se ne vidi se voz. Da, neki, pa. Nešto ima nešto. Či prađe neko, ne znam, sad kao da si izgubio voz, ne znam.